Ćao! Filip je u prošloj emisiji pokušao fizičkim vežbama da utiče na poboljšanje koncentracije za učenje, a danas se usmerava na razvoj kreativnosti. S obzirom na to da fizička aktivnost utiče na mentalno razgibavanje, Filip će ostati u sportskoj opremi. Neće da škodi. Kreativnosti nema bez mnoštva novih misli i ideja, a provetravanje je pravo mesto za njih. Pa da krenemo! Kada se spomene kreativnost, prva asocijacija jeste umetnost. Sudeći po tome, u Zemunskoj gimnaziji ima kreativnosti na pretek. Uf, koliko stepenica. E, čula sam da se ovde održavaju neke audicije za likovnu i umetničku sekciju. Pa da, znaš da sam zato i došao. Sad idem na audiciju, hoću da se oprobam. Srećno. Hvala, čao. I dok se Stefan bude preznojavao treme, ja ću insajderski da vidim kako izgleda rad u ovim sekcijama. Nalazim se na licu mesta sa članovima umetničke i likovne sekcije Zemunske gimnazije i tu sam da saznam sve informacije koje Stefan o ovim sekcijama još uvek nema. Za likovnu i umetničku sekciju vlada veliko interesovanje. Zašto je to tako i kako se prijavljujete za te sekcije? Ja i kada sam htela već da upišem Zemunsku gimnaziju, tražila sam na sajtu škole da vidim šta škola sve nudi i uočila sam da postoji likovna i umetnička sekcija, što me je zainteresovalo, zato što u mnogim školama toga uopšte i nema. I kada sam upisala već školu, pitala sam profesora likovnog kako se prijavljuje za to i on mi je objasnio da postoji niz audicija koje treba da prođemo da bi uopšte postali članovi likovne sekcije. I koje si sve faze morala da prođeš da bi postala član ove sekcije? Profesor je tražio da donesemo neke svoje radove da bi on mogao da ih oceni i da vidi da li uopšte postoji ikakav talenat i mogućnost da uopšte postaneš član likovne sekcije. I zatim, posle tih niza audicija, dolazi deo kada moramo da radimo neki praktičan rad da bi se profesor uverio da li nama to stvarno ide i postoje konkurs za crtanje najboljeg profesora kada sam se ja prijavljivala, njegov portret profesora i najbolji su uspevali da postanu članovi. Iz kojih se sve razloga učenici prijavljuju na likovnu i umetničku sekciju? Uglavnom se prijavljaju zbog toga što to vole i zato što žele da nastave u životu da crtaju i jednostavno ih to privlači. Ali postoje jedan deo učenika koji se prijavljaju baš zbog ocene, jer misle da će im likovna sekcija podići ocenu. Ali to se ne dešava zbog toga što je profesor jako strog i pri izboru takve deca otpadaju. Koje su sve vaše aktivnosti u okviru likovne sekcije? Postavljamo izložbe za dan škole, tu svaki član sekcije slika ili crta nekog profesora i mi za taj dan to okačimo i to je to. Povezivanjem, korelacijom dva predmeta, imamo radove isto koje izlažemo, to su, na primer, muzičko i likovno, takođe i neke istorijske teme, Nemanjići, recimo, Drugi svetski rat, to nam sve profesorka istorija da i onda mi to slikamo. Takođe, za novu godinu pravimo ukrase, svi, i kitimo jelku i od novca prikupljenog kupujemo neka sredstva koja su nam potrebna za sekciju. Kako reaguju profesori na portrete koje vi pravite? Uglavnom, svi slikamo neke profesore iz predmeta koje nam teže idu, koji su ovako strožiji. I uglavnom su pozitivne reakcije. Mada meni se jednom desila baš neka neprijatna situacija, jedna profesorka mi cepala rad, ali dobro, nema veze. A pored ovih aktivnosti koje organizujete u okviru škole, imate saradnje i sa drugim školama. Reci nam nešto o tome. Saradnje sa Srpskom gimnazijom u Budimpešti. Išli smo tamo, slikali smo jedan zid u domu gde su smešteni učenici gimnazije. Tema je bila kulturno-istorijske znamenitosti Beograda i Budimpešte, njih povezuje reka Dunav. Vi ste sarađivali i sa Francuskom gimnazijom. Ispričaj nam nešto o toj saradnji. Pa, profesor je već pre dve godine počeo tu saradnju sa Francuskom gimnazijom. Oni tamo imaju u stvari jedan jako zanimljiv predmet koji se zove pozorište i teatar. Pre dve godine su radili predstavu koja se zvala Carmen i trebala im je naša pomoć kako bi napravili kostime i scenografiju.
Profesor nas je pitao da li smo zainteresovani da to opet radimo ove godine. I u subotu smo bili da im uzmemo mere likove i kako bi osmislili kako da izgledaju ti kostimi. Koja je razlika između likovne i umetničke sekcije i kakve su vaše aktivnosti u okviru umetničke sekcije? Kao što ste već čuli, u Zemunskoj gimnaziji postoji likovna sekcija. U okviru nje se prošle godine otvorila mogućnost da napravimo neku multimedijalnu sekciju koja će podrazumevati ne samo crtanje i ne samo slikanje portreta kao što već sve ste čuli, nego će otvoriti neki malo širi spektar medija, tako da mi u umetničkoj sekciji koristimo i fotografiju kao jednu vrstu medija i video. Umetnička sekcija nam pored toga pruža mogućnost da i sami osmislimo nešto, tako smo radili plakat povodom 155. godišnjice od osnivanja Zemunske gimnazije. Tako su na plakatu učenici potpuno moderno obučeni u nekom savremenom kafiću i nalaze se u kuglani i na taj način smo želili da predstavimo da je naša škola i pored toga što ima veliku tradiciju ujedno i moderna gimnazija. Organizovali ste i razne stručne ekskurzije, reci nam nešto o njima. Pa te ekskurzije su u stvari super zato što se dešavaju samo kod profesora likovnog, u stvari u saradnji sa profesorkom srpskog. I mi povezujemo gradivo koje učimo na likovnom, učimo na primjer ove godine manastire Nemanjiće. I onda idemo i posećujemo te manastire o kojima već sve znamo, tako da kada uđemo u manastir i kaže ta i ta freska, mi se svi ovako grupno samo okrenemo prema tom zidu, pošto već znamo gde se sve nalazi. Ali da bismo mogli da povežemo to gradivo, obilazimo te manastire, to su ekskurzije uglavnom dva dana, ali su sasvim dovoljno za super druženje i da proširimo svoje znanje. Koliko vam je učešće u ovoj sekciji pomoglo da svoje ideje sprovedete u delo? Mnogo me nam je pomogla sekcija da razvijemo sopstvenu kreativnost, da ne razmišljamo čisto, naučili smo to, primenit ćemo ga sada, nego razvijemo sami neke naše vidike i otvaramo teme koje sami želimo. Tako smo imali temu istorijsku da napravimo portret Miloša Obrenovića. Ja sam recimo napravila njegov Facebook profil i na njemu se mogu videti razne slike koje su istorijske, ali koje su uređene u Photoshopu obrađene i on recimo ima Ray-Ban naočare, ima iPhone telefon u ruci, on ima fotografije sa plaže kako je sa porodicom i prijatelji su mu takođe istorijske ličnosti. I, da li si prošao? Nisam. Iako neki misle da je kreativnost nešto sa čim se rađamo, nauka se ipak više slaže sa idejom da se ona stvara i razvija. Ako ste kreativni i želite da doprinesete razvoju kreativnosti kod drugih, pogledajte sledeći prilog. Obrazovanje učitelja u Somboru ima bogatu tradiciju, dužu od dva veka. Danas, na Pedagoškom fakultetu u Somboru, može se steći visokoškolsko obrazovanje, diplomirani učitelj, diplomirani vaspitač, diplomirani dizajner u obrazovanju i diplomirani bibliotekar. Danas su sa nama studenti sa Pedagoškog fakulteta iz Sombora. Zdravo, reci mi, šta se sve polaže za prijemni ispit? Za sva četiri smera se polaže maternji jezik i književnost, razlika je samo što dizajner medija u obrazovanju polaže informatiku, dok ostala tri smera polažu opšte informisanost. Kada je potrebno početi sa pripremama za prijemni? Najbolje bi bilo da se počne već od januara meseca, odnosno kad se osoba, onako da kažemo, poslednja šansa da se odluči, ali svake subote se organizuje besplatna priprema studenta, odnosno maturanata, tako da mogu doći ako im je potrebna dodatna pomoć. Naši profesori su tu da pomognu i da razjasne ono što je nejasno. Pedagoški fakultet u Somboru upisuje 235 studenata, 115 na budžet i 120 samofinansirajućih. U cilju boljeg obrazovanja, fakultet je opremljen savremenim nastavnim sredstvima, a u njegovoj neposrednoj blizini nalazi se i dom za smeštaj studenata. Na Pedagoškom fakultetu organizuju se osnovne studije u trajanju od 4 godine, za sva četiri smera i master studije u trajanju od godinu dana. Kada se student opredeljuje za smer i da li može da se promeni tokom studija? Usmerenja se biraju odmah pri upisu, ali naravno postoji mogućnost da se promene u toku školovanja. U zavisnosti od smera polaže se razlika predmeta i već naredne školske godine mogu preći u smer koji žele.
Kakav je odnos vežbi, terenskog rada i predavanja? Što se tiče smera učitelja i vaspitača, tu mogu da pohvalim fakultet zato što nam izlaze u susret da za sve 4 godine studiranja mi imamo hospitovanje, takođe imamo stručnu praksu koju polažemo i naravno ispite koje polažemo iz tih predmeta, metodičke predmete. Takođe bibliotekar informatičar ima praksu u biblioteci fakulteta i dizajner medija u obrazovanju, nažalost, još uvek nema praksu, ali smatram da profesori pružaju dobro znanje koje omogućava im da budu spremni kasnije za rad. Gde se sve može završiti master? Master može da se završi na našem fakultetu, takođe može u zavisnosti od razlike, odnosno da se polaže razlika predmeta na matičnom fakultetu ako student želi da se bavi isključivo jednim predmetom, odnosno na prirodnim naukama nekim predmetom ili na društvenim naukama, fakultet mu takođe omogućava. Takođe master može da završi u inostranstvu, jer smo u saradnji, naravno i kroz Tempus projekat, a i uopšte imamo saradnju sa drugim fakultetima u inostranstvu, tako da i tamo može da završi. A gde se može da se radi nakon fakulteta? Nakon fakulteta može da se radi, naravno, u osnovnim školama. Dizajner medija u obrazovanju može da radi čak i u srednjim školama. Što se tiče bibliotekara i informatičara, omogućeno mu je da radi u svim bibliotekama, ne samo za osnovnu školu, nego čak i nacionalne, odnosno državne gradske biblioteke. Takođe, postoji mogućnost da se radi pri nekim nevladinim organizacijama ili vladinim organizacijama, bilo šta što se bavi obrazovanjem dece. Ove godine nam je omogućeno uz izborne predmete da se polaži engleski jezik koje uz sertifikat omogućava da učitelj, odnosno student, nakon završetka studija može da predaje engleski jezik u nižim razredima. Kako doći do korisnih informacija o studijama pre upisa na fakultet? Pre upisa postoji naš sajt fakulteta koji je ažuriran redovno, na kojem postoje sve potrebne informacije o prijemnom ispitu, uopšte što smo spomenuli, časovima koje su im omogućene svake subote. Takođe postoje primeri testova od prošle godine koje se nalaze takođe na sajtu, tako da mogu doći svakako i pored toga postoje i na studentskim sajtima najstudent i ostalo što ima. Tako da može se svakako doći, samo da potraže na internet, lako će se snaći. Nečiju kreativnost možemo videti kroz delo, konkretan proizvod, ali to može biti i proces. Kako teče kreativni proces kroz pokret, maštu i telo, ispričat će vam Jovana Zelenović. U plesnom klubu Dance Factory. Sa nama je Jovana Zelenović. Pa Jovana, reci mi, kada si krenula da se baviš plesom? Počela sam sa 11 godina, što je prilično i kasno za to. Ali tada sam počela da se bavim, profesionalno sam počela da se bavim mnogo kasnije, tek kada sam upisala srednju baletsku školu. Do kada je to bila samo zabava, a kada je postalo ozbiljno? Pa ne mogu da kažem da je, meni je ples uvek i zabava, ali uvek je bio i važan deo života i tome sam uvijek pridavala značaj. Ali kada je stvarno počelo to profesionalno sve da bude, bilo je upravo kada sam upisala baletsku srednju školu, srednju baletsku školu, jer tada sam zaista provodila mnogo vremena u sali. Da li je odluka da upišeš srednju baletsku školu bila laka? Pa sigurno da nije, zato što mislim, svi znamo da u Srbiji mnogo malo se pridaje značaj kulturi i uopšte plesu i umetnosti, a ima nas mnogo.
I zbog toga je važno, znala sam da ako uđem u to da moram da budem na vrhu da bih nešto postigla. Dosta toga je zavisilo da li ću da upišem ili ne. Do poslednjeg trenutka nisam bila sigurna u svoju odluku, ali sam imala veliku podršku i od pesnog kluba Defektori i od roditelja. Stvarno sam sa svih strana imala podršku i onda sam ušla u to, svako sigurno. Koliko modern ples omogućava da izraziš svoju kreativnost i osjećanje? Pa sigurno najviše, jer prvenstveno svaki koreograf i svaki igrač u svom, kada radi nešto, kada stvara neki novi projekat, može da se iskaže da to bude njegovo nešto, jer je vrlo slobodno i nikad nećete vidjeti dve iste koreografije, ili ako ista koreografija, dva različita igrača, neće moći isto da je odradi. Svako može svoje nešto da da u to. I to je upravo ono što se meni dopada, jer mislim da mi kao pojedinci moramo da se maksimalno iskažemo i kroz da damo baš ono što mi jesmo. Koji su tvoji dosadašnji rezultati? Pa imala, bila sam nekoliko puta, recimo, državni prvak. U Rimini sam osvojila nagradu za duet u duo. U Nemačkoj, prošle godine u Frankfurtu, je bilo svetsko prvenstvo na kome sam u solo kategoriji odrasli bila šesta. I na republičkom takmičenju isto sam prve nagrade osvajala. Kako izgleda biti najmlađi član Bitef teatra i šta za tebe znači rad u takvoj atmosferi? Neprocenjiv osjećaj. To je... Mislim da sam ove godine, od kada sam dospela tu gde ja sam, najviše i napredovala i stekla neko iskustvo koje ne može nigde da se stekne, jer baš u pravom tom radu ja sam naučila, videla, naučila sam mnogo jer sam imala pravo iskustvo igre, jer mi imamo u školi je potpuno drugačije, sve tek učimo, a tamo sam mogla i da radim i da imam predstave i na sceni sam se našla sa svim tim divnim ljudima, jer tamo je ekipa divna ekipa i od svakog sam mogla da naučim jako puno. Kao što sam rekla, svaki igrač je za sebe specijalan i onda od njega mogu mnogo da počnem. Šta misliš, koliko i gde mladi plesači mogu da pokažu ono što znaju? Eto, Bitef teatar je jedan od najboljih pozorišta za konkretno savremenu igru. Ali takođe tu ima dosta mesta kojima mogu kao da samostalno rade neke projekte. Tu su i mnogi klubovi, studiji na takmičenjima u inostranstvu, na festivalima raznim. Eto. Kako izgleda tvoj prosječan dan? Odem u školu baletsku, imam balet klasičan, savremenu igru. Nekad imamo i repertoar, podrške, idemo da zajedno si u gimnaziju i posle toga, u zavisnosti od toga šta se sprema, idemo opet u salu i imamo probe. Pa Jovana, hvala ti puno i nadam se da ćete uskoro vidjeti na sceni. Hvala tebi. Muzika i kreativnost tesno su povezane. Za takvu trnju nisu nam potrebna naučnosti živanja. Tu imamo sve, i maštu, i nove ideje, pretvaranje ideje u zvuk. A za kreativnost je važnija originalnost, pa da čujem kako do nje dolaze članovi benda Fat Kid Loves Cake.
Zdravo, sa nama je danas Fat Kid Loves Cake. Ćao. Mihajlo, reci mi kako je nastao bend? Bend smo osnovali tako što smo se našli jedno veče, drugar mladi i ja, naš gitariste. I tako smo sedeli, pričali, pili uveče, nešto tako, razonoda. I shvatili smo da slušamo onako dosta različitih pravaca muzičkih, ali kao da smo se kao klinci mnogo ložili na taj kalifornijski punk. I onda smo odlučili, kao, pošto imamo gitaru, zato što imamo kao uslove, hajde da napravimo band. I kao, kako napraviti band, sad je sa nas dvojica. I onda sam se ja setio, pošto sam ja svirao sa Borisom u jednom bandu koji se zove Pulje, neki stari band, ono, teenage dani. I onda sam se setio da mogu njega da pozovem, da peva i da pozovem Marka da udara bubnje, pošto je on bio bubnjer isto vreme u tom bandu. Počeli smo bukvalno da radimo, da sviramo pesme koje smo slušali, obrade i tako, ono, shvatili smo kao, aj, ovo ćemo iz Zezanja da radimo i kao, bit će strava, ako prođe, prođe, ako ne, ništa. A kako je nastalo ime benda i šta ono znači? Fat Kid Loves Cake, to, no, smeš, mi smo kao, nismo razmišljali uopšte o imenu, samo ne bi bilo bitno da sviramo. To je to, ne znam, to je nešto što nas kao karakteriše, tako, da kažem nešto, može i ne mora, kao, a opet je neko drugačije i ne znam, opet ne znači ništa, ljudi nas pitaju šta znači, mislim ima neko značenje sad, a kao glupo je sad da mi to, ne znam, objašnjamo tako crno-belo. A kaži mi, kako se bend razvijao? Počeli smo sviramo obrade, uglavnom to smo radili, ali bilo je tu malo nekih kao autorskih delova, videli smo možemo malo i mi kao nešto naše da uradimo, pa smo kao ubacivali neke naše forice. I u jednom trenutku smo, da kažem, skupili neki repertoar za prvu svirku. Ljudi su nas dobro prihvatili i onda smo rekli, mi malo moramo kao da sviramo, moramo da imamo bend i da radimo. Koja muzika je uticala na vas da stvorite vaš zvuk? Svako od nas ima neke različite muzički stav, što je u suštini i point valjda benda, ono, da svako nese neki svoj element u tu ono kolektivno stvaranje muzike. Recimo, Mihajlo ono, ima skroz taj neki osjećaj kao 80-ti sintovi, ono, Miami i cijel taj osjećaj. Boris nas uvijek vuče na taj pravac punka, da nikada ono, ne zalutamo nekako sa strane, jer bukvalno od kad znam za njega, znam da samo sluša punk i ništa drugo sem toga. Gajić je bubnjar. I on je bubnjar. on je unio taj element drum and bass, znači to što se mnogo nam se sviđa, pogotovo u tim nekim delnicama kada ide brže i kada treba se naglasi na neki deo. I ja najviše volim da slušam taj neki rock na 70-ih, tipa psihodeličan, da su Dorsi, Zeppelin, Pink Floyd, sve to je ono klasične bendove. Gde pronalaziš inspiraciju za pisanje pesama? Pa, iskreno ne znam kako pronalazim inspiraciju, to su stvari koje najviše utiču na mene. Ono što me najviše pogodi prema nečemu, prema čemu ga imam jaka osjećanja, ni ne dešava se redovno, već samo me tako jedno pukne, sednem, napišem, pesma bude gotova, uglavnom za pola sata, nekad i kraće, samo isteče iz mene i bacim ih na papir. Uglavnom na engleskom, više mi leži engleski uz taj neki punk koji sviramo, ali i ne ograničava se samo na engleski i na srpskom imam tekstova. Koja ti je omiljena autorska pesma i zašto? Moja omiljena autorska stvar je, da kažem, i ova poslednja koju smo sad izbacili na internet, to je Deal. Imam niz omiljenih pesama, ali svakog ću bih radije pričao o najomraženijoj pesmi, to je pesma sa ovog prvog EP-a koju smo izbacili pre, na primjer, 1-4 godine. Pesma se zove Guza i ja tu pesmu ne mogu da smislim. Prvo, jako često je sviramo, a drugo, mnogo mi je teška pevam, imam mnogo tih visokih deonica, ostajem bez glasa i ne znam, tekst mi se ne sviđa, tako da stvarno mi je ta pesma do ovde. Reci mi nešto o vašim svirkama. Svirali smo uglavnom po Beogradu sa velikim brojem domaćih i stranih bendova, ne znam, Ape Attack, A Bit of Brain Dead iz Nemačke, La Plebe iz San Francisco, oni su meni ovako, inače, bend koji slušamo privatno i to je bila velika čast, na Lađi smo svirali s njima pre 3 godine, ja mislim. Ta je svirka bila baš kidanje na brodu, leto, prava Kalifornija. Kako funkcioniše stvaranje autorskih pesama?
generalno džemujemo dosta. S obzirom da imamo svoj studio, onda se poklopimo, recimo. Mladin i ja odemo u studio, ili nas trojica, ili neka sva četvorica, pa onda bukvalno na licu mesta nekad napravimo nešto zanimljivo, nekad na već postojeće rifove koje oni donesu, razradimo ih, mislim, deal. Smo sasvim slučajno, imamo je dva rifa i napravili smo pesmu u 4 minuta. Posle pola sata sviranja sa nekim, jednostavno skontraš se, povežeš se, nađeš nešto što ti odgovara u tom momentu i onda razrađuješ dalje tu temu koju faktički nađeš, s kojom se skontaš. Šta je savjet za mlade bendove i one koji žele da se bave muzikom? Pa, poruka da uvek u svakom trenutku budu sigurni u sebe, da rade ono što vole bez ikakvog kompromisa. Znači, da ne postoji ništa na svetu što može da ih spreči da ispune svoj cilj i da kada sviraju, uvek sviraju sa srcem. Bio je to Fat Kid Loves Cake. Hvala vam. Evo još jednog argumenta u prilog čitanju. Čitanje razvija kreativnost. Svaka knjiga nosi novi svet, nove ideje, a ideje su zarazne. I, prema zakonima čitalačke fizike, teže stvaranju novih ideja. Ko zna, možda čitajući postanete novi Ernesto Sabato. A ko je on? Pogledajte u sledećem prilogu. Isti Ernesto. Juan Pablova želja jeste da pronađe svoju srodnu dušu, nekoga ko će ga razumeti. Postojala je jedna osoba koja me mogla razumeti, ali to je upravo bila osoba koju sam ubio. Tunel, naziv knjige Ernesta Sabata, predstavlja metaforu života čoveka koji se već odavno pomirio sa svojom lošom sudbinom i prihvatio da živi na usamljenički način. Tunel je poimanje života kao tamnog prolaza, pritom odeljenog od ostalog sveta. Ali i u takvom čoveku ipak postoji nada da još neko na ovome svetu živi istim načinom života. Živi u nekom tunelu, paralelnim sa njegovim. Sama knjiga je tok svesti i jedna ispovest slikara koji svoje predanje počinje rečima. Biće dovoljno ako kažem da sam ja, Juan Pablo Castel, slikar koji je ubio Mariju Iribarne. Njegova srodna duša bila je Marija, devojka koja je jedina zapazila prozor na jednoj njegovoj slici. Taj prozor je bio važan jer je prikazivao njega samog. Sam značaj tog prikaza samo je ona shvatila. Jednom prilikom mu je i dala objašnjenje za to. Kada sam videla onu usamljenu ženu kroz tvoj prozor, osetila sam da si ti kao i ja, da i ti slepo tražiš nekoga, nekog nemog sagovornika. Ali zašto ju je onda ubio? Shvativši da je ona njegova srodna duša, propušta bitnu stavku, postajala je u isto vreme i njegova opsesija. Tražeći informacije o njoj, ulazeći malo pomalo u njen život, počeo je da uništava svoj. Ubrzo je usledio onaj svima poznat osjećaj razočaranja u osobu koju smo sami idealizovali, odnosno kreirali po našim shvatanjima i željama. Saznanje da nije savršena i da nije samo njegova je bilo ono što ga je nateralo na greh. Ne može se reći da je ovo ljubavni roman, jer tok same ljubavne ispovesti, kao i njen kraj, ukazuju da se ne radi o tipičnoj ljubavnoj romansi. Nedostižna ljubav, ili bolje rečeno opsesija prema idealizovanom strancu, koji se pojavi nijotkuda i postane veoma bitan faktor našega života, jeste ono što glavni junak romana osjeća. Pavlovi snovi o paralelnim tunelima se nisu ispunili, jer iako je izgledalo da u jednom živi i sama Marija, na kraju se ispostavlja da ona živi u širokom svetu, svetu bez granica, koji je Pablu bio nedostupan. U svakom slučaju, bio je samo jedan tunel, mračan i usamljen. Moj tunel. Tunel u kome je proteklo moje detinjstvo, moja mladost, ceo moj život.
Marija umire kao žrtva njegove težnje ka nečemu nemogućem, a Pablo nastavlja da živi u svom tunelu, zatvoren i sam. Sabato nam u svom romanu govori da, iako čovek u jednom trenutku ima sve, i novac, i slavu, i bavi se poslom koji voli, bez ljubavi se osjeća usamljeno. Ovde je upravo prikazan život jednog takvog čoveka, usamljenog, koji se našao u emocionalnoj zavisnosti od skoro nepoznate osobe, samo zato što je pomislio da je sreća konačno pokucala na njegova vrata. Nadam se da su vam dali neke ideje kako i vi da budete kreativni. Verujte u sebe. Stvarajte nešto novo. Crtajte, plešite, svirajte i nikad ne odustajte od onoga što radite. Podelite svoju kreativnost sa nama. Pišite nam na provetravanje@rts.rs. Ćao!